E, evo nama gosti u studiju, ja ih malo čas najavila, a reč je o školskom policajcu i komandiru, pomoćniku komandira policijske ispostave u Boru, školski policajac, svi ga već dobro poznajete, Bane Jovanović i Nemanja Biković, pomoćnik komandira policijske ispostave policijske uprave u Boru. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Kako ste? Dobro za sada. Malo čas smo konstatovali da smo krenuli svi u nove radne pobede, počela je tako nova školska godina. Ba ne, ovo je koja godina po redu kako pa, ste dobili dosta, tu čast da budete školski policajac? Dosta dugi niz godina, možda nekad i skoro 10. godina, možda i više od toga. Više i sam ne brojim i sve to. Znači, ponovo nešto lepo, posao koji volim da radim, koji mi se sviđa, koji mi je drag, a je normalno brinem se toj djeci, našoj budućnosti, našem blagu i tako da ovaj posao mi ne pada dosta teško. Kako reaguju prvačići? Pa za sada je opet dobro, normalno, sve je puno, puni su želje, novosti, novina i tako da za sada lepo funkcioniše, sada su puni utisaka i pozitivnih nekih događanja oko njih. Evo, četvrti dan tačnije je škole, je li se dogodilo nešto nepredviđeno ili nešto? Pa za sada nismo imali neki tih pojava. Znate, još je početak, još je rano. Normalno, uvek smo rekli da problemi nastaju kako teče, kako se zahutava školska godina, tako su i problemi. I normalno, od vremena kako se menja, recimo, kraj školske godine, kako se menja godišnja doba, tako su neki određeni problemi, tako da već unazad tih par godina imamo neku šemu i skicu, otprilike znamo kad počinju neki događaj, tako da već smo se pripremili unapred za to. Kada napravite neku retrospektivu vremena pre 10 godina kad ste počinjali da radite ovaj posao i sad, kako su bila deca? Su li bila nestašnija ili poslušnija? Šta se u suštini promenilo? Sad deca mnogo više znaju napretkom tehnologije. Pa znate kako, u suštini sve je to isto, mogu da kažem. Deca su isto tako nestašna na svaki neki svoj način i moraju da budu nestašna. To je samo dokaz da su zdrava, živahna, što se kaže, puna se toga. Problem je samo u toj nekoj tehnici koja svakog dana svi krupnim koracima grabi napred i imamo određenih manjih problema oko tih te vrste upotrebe savremenih sredstava komunikacije, upotreba društvenih mreža i to je nastoje da mali određeni problem. Inače, ostali problemi su suštini standardni, klasični, ali mogu da kažem da je vremenom akcije sve bolje i bolje, svaki godin ima boljih rezultata. Normalno, jedan deo uvek ja potencijiram na tome, sve polazi iz kuće, da sve to odlučuje porodici i svega ostalog. Međutim, za sada jednim delom gde smo mi krenuli sa tim našim akcijama, predavanjem, petacijama i svega ostalog, pokrenuli smo neke teme koje su možda bile zabranjene, tabu teme ili nešto što se nije kod nas pričalo. Šta je to? Ili tu samo da poznamo naše gledalce? Pošto već dugi niz godina mi radimo po akcijnom planu Vlade Republike Srbije, u saradnji dva resorna ministarstva. Akcija se zove Bezbedno djetinjstvo, podizanje bezbedonosne kulture mladih. Ciljna grupa su učenici 5. razreda, učenici koji imaju navršenih 12 godina. Ovom akcijom obuhvataju se pitanja o bezbednosti saobraćaja, znači sa navršenih 12 godina, deca su već ušli u neki svet odraslih, mogu da sede na prednje sedišta, mogu da upravljaju biciklom u javnom saobraćaju, tako da su punopravni učesnici u saobraćaju i njima se podležu neke određene kazne i pravila saobraćaja za koje su predviđene. Normalno, samim tim pričali smo o nekim nasiljima, vrste nasilja, kako sam sad spomenuo da te društvene mreže, korišćenje savremenih elektronskih sredstava, pojavio se jedan vrsti oblik nasilja koji je do sada bio nama nepoznat, nepoznanica, ali postepeno je uzeo neki primat u odnosu na sve ostale događanje. Normalno, upotreba mobilnih telefona, slanje određenih poruka, sadržina, pojave na nekim društvenim mrežama, uvek je bilo da se deca čačkaju, guraju, dirkaju, ponekad dođu neke gurke, ćuške, kako je to nekada bilo. Sada već počinje slanje određenih poruka na društvene mreže, tako da u suštini smanjili smo fizičko nasilje, ali smo sa druge strane prešli neku drugi vid. Nama je svaki vid takav oblik nije primeren, ali uspevamo da pričamo o tome. Do sada se o tome nije pričao.
A sada nije sa tome, niti se znamo. Samom našom pričom, samom našom edukacijom dece, edukacijom svega toga, počeli su deca da nas obraćaju za pomoć, počeli su o tome da pričaju, da iznose svoje probleme. Kako je saradnja sa roditeljima? Pa, koliko oni imaju sluha i koliko mogu da prepoznaju te probleme kod svoje dece? Većina roditelja prepoznava to i hoće i želi da se uključi u razgovor, ali sadašnja događanja i ove krize u društvu i u zemlji i nedostatak vremena roditelja da mogu da pričaju sa decom u nekom trenutku da roditelji nisu baš uvek najbolje informisani o pojavama. I negde smo se pogubili. I onda se Nemanja dešava šta? Dolazi do znamo da je radoznalost jedna od osnovnih ljudskih osobina, naročito kod dece i tinejdžera. Dolazi do zloupotrebe raznih, tako, opravnih sredstava. Tako, znači, upravo to jeste cilj projekta koji je Bane spomenuo, Bezbedno detinjstvo, gde se drže predavanje učenicima petih razreda osnovnih škola. Predavanja drže policijski službenici opšte nadležnosti, saobraćajne nadležnosti i kriminalističke nadležnosti. Dakle, svako iz nekog svog delokruga rada. Gde, pored toga što ih mi upoznajemo sa radom policije, naravno, policajci saobraćajne policije ih upoznaju sa bezbednim dolaskom do škole, odlaskom do škole, dok ih policajci kriminalističke policije upoznaju sa, naravno, lošim stranama narkotika. Šta se dešava? Kako reaguju školarci na te priče? Koliko imaju poverenja ili je to za njih... Znači, naravno, naše prezentiranje njima tih tema je usklađeno sa njihovim uzrastom. Naravno, ne možemo pričati isto kada držimo predavanje učenicima petih razreda i kada držimo predavanje učenicima srednjih razreda. Ali suština je isto. Takođe njih upoznajemo sa tim da oni u tom periodu već imaju oko 12 godina, da već sa 14 godina nastupa njihova prekršena, a takođe i krivična odgovornost. Tako da već moraju malo više da povedu računa o svojim postupcima i o svom ponašanju. Takođe moram da navedem da uloga školskog policajca jeste pre svega preventivna, a ne represivno. Znači, i mi bi trebalo da predstavljamo jednu poslednju kariku koja se treba aktivirati u jednom mehanizmu. Znači, sve probleme na koje se nađu u školi treba da rešavaju nadležne školske institucije, naravno tu su školski pedagozi, psiholozi i razredne starešine, pa iz Centra za socijalni rad, a tek kasnije aktivirati policiju. Upravo se nekako kreće iz porodice, tako, mnogi problemi iz porodice se prenose u školsku sredinu, a i dalje. Kao što je rekao isto Bane, često dolazi do nekih dečijih nestašluka, guranja, kao što je normalno, i onda se dete može se desiti da se povredi, i roditelji odmah dignu jednu, tako reći, galamu, naravno svakom svoje dete najmilije, i dok onda se aktivira policije, mi preduzimo naše mere iz nadležnosti, obaveštavamo Centar za socijalni rad, više tužilaštvo. Međutim, dok se sve to desi, deca se nakon dva dana već pomire, a roditelji malte ne ostaju stalno u svađi. Imamo informaciju u našim informativnim emisijama da je dvoje meštana Brestovca zadržano u policijskom pritvoru zbog proizvodnje i prometa opojnih droga. Reč je o marihuani i to nije mala količina, nego oko stotinak kilograma, što znači da je ona vrlo dostupna. Šta se tu dešava? Da li ste imali slučajeva u osnovnim školama? Nije bilo evidentiranih slučajeva. Znači, nije bilo slučajeva uočenih kako od strane školskog policajca, tako i ostalih policijskih službenika, a također nam nije prijavljivano ni od strane nastavnog osoblja, kao i drugih građana. Šta se dešava sa starijim učenicima, učenicima srednjih škola koji mogu da se vide u školskim dvorištima osnovnih škola, iz kojih razloga tačno ne znamo, ali su prisutni? Znate kako, rekli smo, to je period, to su sve u suštini bivši učenici koji su nekada pohađali tu neku od osnovnih škola. Normalno, period odrastanja, rekli smo, postoje određene simpatije, određeni delovi toga, upoznanstva, rođačke veze i svega ostalog, određeni broj njih dolazi ujedno u poseti nastavnicima, poseti određene od tih simpatije i svega toga, dešava se tako, ima broja tih dolazaka, ali nikad nije bio način na koji su ljudi mislili, niti je to bilo kad su tuče, kad su ostale neke organizovane. Što ste rekli malo pre oko tih narkotika i sve, želim još jedan put da kažem. Našim stalnim prisustvom u školama, našim postupanjem preventivnim i u neposrednoj blizini škola, uspeli smo na neki način da našim prisustvom sklonimo potencijalne ili one koji bi mogli da dostave ili koji bi mogli da budu uživaoci u tom delu.
Normalno, veliki je broj učenika, veliki je broj na jednom mestu, ne možemo svakog da pretresemo, da pregledamo, ali naše prisustvo stvorilo neku određenu bezbednu oazu, gde mogu da budu bezbedni za taj period. E sada, njihov boravak na putu od škole do kuće ili povratno ili u vreme vikenda kad su određenim izlazim, određenim lokalima, ostalom, tamo nismo neke mogućnosti, ali u školskim dvorištima... Ali zato koristimo ovu priliku sada da apelujemo na roditelji, da razgovaraju sa svojom decom. To je ono što nam evidentno fali i što je u stvari najbitnije. Se slažete? Tako. Mi smo već pokušali i već sam imao jednu korisnu akciju sa upravom škole Branko Radičević povodom održavanja mature, proslave male mature za učenike 8. razreda. Tu smo sa predstavnicima saveta roditelja i zainteresovanim roditeljima održali jedan sastanak, jedno druženje, ali da kažemo, savjetovanje, da, i mogu da kažem da su veoma pozitivni utisci, veoma su dobri utisci, imamo neke planove, ideje da nastavimo sa time, normalno opet nismo mi na taj neki način, ipak policija kao policija postoji neko drugačije mišljenje nama, mi uvek smo predstavljali neki deo nekog istoka represije, ali ujedno policija kao javni servis građana, želje nam je da edukujemo roditelje. Da što više uključimo roditelje u tu neku priču, normalno škola, ali opet, kaže vam, to je sve pomoć škole i svega ostalo. Krenuli smo s jednom školom, mali korak, ali bit će veliki. I sad je. Ko je nestašniji, dečaci ili devojčice? Šta se dešava? Mislim da se tu malo situacija promenila u korist devojčice. Pa dobro, sada. Moramo još jednu stvar da kažemo, teli mi da ne prihvatimo muškarci kao dominantni, ali devojčice ranije sazreva. Ranije taj period puberteta, ranije svega toga, samim tim njihova svest je veća tome. Ipak, dobro, devojčice sada vode u prvom programu da budemo malo realni. Dobro, kažem vam, nisu to neki neštašuci, odmah da kažem, nisu to neki veliki. Normalno, problem je u tome, problem, period odrastanja, simpatije. Ja dolazi da se tu žakaju, sa kakvim problemima uopšte, šta muči? Pa muči šestog, sedmog, osmog razreda i mlađi. Prvo počinju od nekih najbanalnijih stvari, najbanalnijih do ovo me dira, ovo me gurno, ovo me čušno ili ne znam šta, ili ovo mi se na neki način udvara ili simpatije ili sve ostalo, do nekih događaja svega ostalog. Ali kažem vam, to su uvek banalne neke stvari, možda nama izgledaju smešne, nama sad sa ove tačke, ali u našem periodu kad smo mi možda bili deca, to je bilo zastrašujuće. Kako vam se obraćaju? Kako vas zovu? Bane ili Čikabane? Čikabane, postoje nadimak i to mi je već ostao nadimak Čikabane, tako da mi kolege vi zovu na posao Čikabane i tako da... Pa to je baš lepo. Pa da. Meni je drago i prijami. Vraćaju mi malo da budem mlađi. Nemanja, kakav savjet dajemo roditeljima i nastavnici? Kao što ste sami rekli, znači što više priče sa decom. Znači što više da... Ali onda roditelji smaraju. Kada razgovaramo sa našom decom, mi smo smarajući. Bolje da ih smaraju roditelji nego policija. Znači da ne dođe do toga da moramo mi da preduzimamo neke dalje korake. Naravno, ne treba zanemariti i nastavno osoblje. Nekada policija nije bila u školama i sve je isto lepo funkcionisalo. Pa škola je druga kuća. Tako da je potrebno da se nastavno osoblje ne opusti mnogo samim tim što imaju pristup školskog policajca, nego da nastave rad sa decom kao što si do tada, što se tiče naravno njihove bezbednosti, da i dalje postoje dežurstva nastavnog osoblja, da i dalje naravno oni pokušavaju sa decom da rešite neke osnovne probleme, a da mi tu budemo naravno, kao što sam već rekao, poslednja karika kada već drugi nismo učinu. Upravo to da negdje pri kraju razgovora kažemo, sad kako vi to kažete, tineđeri sa devijantnim ponašanjem, iz kakvih porodica dolaze uglavnom takva deca, čisto da stvorimo neku sliku. Da li više nema veze, da li su to siromašne porodice, porodice sa razvedenim roditeljima ili prosto više nema pravila? Ne postoje pravila i također želio bih da naglasim da sada recimo pričamo o deci iz osnovnih razreda. Nekako je nezahvalno davati njima odmah epitet, odnosno jednu etiketu nasilnika. Znači to je dete. Davanjem etikete njemu nasilnika kada se stvarno može da utiče na njegov razvoj, da stvarno to dete postane na kraju neki nasilnik. Jer opet, oni su do svoje 14. godine prekršeni, krivično neodgovorni, a takođe tek nastoji jedan proces njihovog sazrevanja. Dati im etiketu nasilniku u najmlađim danima zbog nekih nestašluka veoma je nezahvalno.
Upravo tako, i sad za kraj ovog razgovora, šta? Da im poželimo sretno u novu školsku godinu, 2013-2014, puno uspeha, dobrih ocena. Evo, mi smo tu, mi ćemo da obećamo da ćemo da ih čuvamo, pazimo. One nama i da budu kreativni u svojim nestašlucima, da. A mi da ćemo to ne da, u nasilje. Da ih pazimo, i... da čuvamo, da, da brinemo tamo. Da im da poželimo puno uspeha, puno novih simpatija i svega ostalo. I nastavnicima što manje glavobolje, ne manje. A, naravno. I roditeljima, da. Puno petice, ili sada već kakav je ovaj novi sistem ocenjivanja. Hvala vam što ste bili gosti Budilice. Vraćamo vas vašim redovnim aktivnostima i čuvajte nam decu, šta drugo da vam kažem. Hvala.